Avanturistički model sa oznakom ADX pokreće agregat zapremine 286 kubika koji razvija 26 konja i obrtni momenat od 26 Nm. Napred je točak od 15 inča sa gumom 120/70, a nazad točak od 14 inča sa gumom 140/70 podržan duplim štelujućim amortizerima, ABS-om i kontrolom trakcije. Ovaj talasasti disk videli smo i kod Cruise Sim Alpha i kod Joyride-a, takođe podsjeća i na njegovog starijeg brata Sim TL-a. Rezervoar ima zapremninu od 16 litara, što će obezbediti autonomiju od oko 400 km, visina od tla iznosi 16, visina sedišta 79, a masa skutera sa svim tečnostima je 200 kg. Hvala partnerima i članovima ovog udruženja na velikom doprinosu. I dragi ljubitelji kanala i poštovaoci skutera, dobrodošli u vožnju Sim ADX 300. U vožnju modela kojim se fabrika Sim ponosi iz više razloga i na nama je da otkrijemo koji su to razlozi i da li je to opravdano. Kao i što znamo, ovaj model je pokrenut od strane onog agregata koji se nalazi u Sim Joyride-u 300, Sim Cruise Sim Alpha, takođe sa oznakom 326 konja, koji se inače već dugo godina ugrađuje u te Simove modele sa oznakama 300, koji su izuzetno pouzdani, izuzetno izdržljivi, a primjer tome je i sama ona recenzija Cruise Sim Alpha koju smo radili prošle godine, gdje je na autoputu dostigao maksimalnu brzinu od 152 km/h po satu, koji ima mnogo veću, ajde da kažem, površinu, mnogo veći čeoni otpor nego ovaj model. Inače, ovaj model smo uzeli iz salona, u mojim rukama je već nekih 60 km, razrađujemo ga po principu vožnje do 5000 obrtaja, ali imam dozvolu da vozim i do 6, ali onako pod nekim lakšim gasom i ubrzanjem, tako da ćemo ga izvesti na autoput da vidimo kako se ponaša. Ajdemo da se držimo neke ovako gradske vožnje i što se tiče prednosti, pa donekle i nečega što bi moglo biti bolje kada pričamo već o ovom modelu. Inače, ovako dok ga vozim, u mojoj glavi je mala konfuzija, jer osjećam se da sedim visoko i da se radi o jednom avanturističkom modelu, a sa druge strane njegovo težište je onako malo niže kao kod klasičnog skutera, pa sam ja pomalo čak i zbunjen, ne znam u stvari šta vozim i kako se osjećam. I ovako, evo, pre nego što nastavimo tu priču sa svojih 182 cm, ja mogu skoro sa punim stopalima i punom petom da se oslonim na ulicu, a kada se radi o samom upravljaču i punom radijusa, mesta ima u svakom položaju vaših nogu. Tako da što se tiče neke komocije, komocije ima. Što se tiče recimo samog sedenja, recimo imamo ovaj klasičan sa kolenima koje su ovako pod uglom od 90 stepeni i ovaj onako polupružajući moment. Sad, ja kada držim ovako noge na ovoj ovde normalnoj površini, malo mi je čudno, ne znam zašto, i nekako mi više prija da se ovako malo pružim u ovaj neki položaj gde mi već onako stopala prilično vire i gde su izložena udarima vetra, ali to je ono što meni prija i najverovatnije je to ovaj položaj kojim ću ja voziti ovaj model tokom cele recenzije. Moje ruke trenutno su onako u polupruženom nekom položaju, što mi rasterećuje kičmu i ramena. Sedište, pa ne znam,
po mom nekom ukusu sedište bi moglo biti malo drugačije. Nekako moja trtica baš i ne voli ovo što se nalazi na celoj toj površini, kao da me tu malo trtica žulja. Ali ono što je takođe bitno, sa sedišta se ne klizi, nema tu nekih pomeranja u vožnji, pa čak i pri kočenju, tako da sa te strane to je u redu. Na kraju dana uvek možete modifikovati vaše sedište kod majstora Srđana iz Surčina, koji je partner udruženja na 2 točka i koji nudi 10% popusta za sve članove. Hvala lepo. Pretpostavljam da čujete i ovo šuštanje vetra, jer ovaj vetrobran u redu, mislim da lepo prati ovu liniju celog modela, ali nekako tačno šalje vetar u moj vrat i u moje lice i pri ovim nekim manjim brzinama, ne znam kako će to izgledati pri nekoj brzini od 100-110 km na čas, ali onako u ovom trenutku meni stvara malu nelagodu. Za neko toplije vreme pretpostavljam da je idealno rešenje, ali generalno ima tu dosta strujanja vazduha. Može se to i primetiti, zar ne? Inače, sam upravljač jako lepo, jako prosto i nema tu puno filozofije. Sim i dalje drži neku svoju lakoću, prostoću i jednostavnost. Dakle, tu nema nekih gedžeta, nema elektronike, kao što smo imali priliku da vidimo, na primjer, na Zontesovim modelima. Tako da, svi oni koji ne vole te stvari, gomilu senzora, ovo će možda čak i nekome dobro doći. Evo sad ovako dok stojimo u mestu, ima neki onako specifičan rad, onako ne čuje se. Agregat je izuzetno tih, onako čuje se onako malo kao neko malo traktorče, što ja volim da kažem, onako tuku, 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 tuku. Ali evo, čim se krene, to je to. On ulazi u neku fazu lebdenja i opet je toliko živaha na gasu. I nekako elastičan da sa minimalnim gasom vi već idete 50 na sat. Dakle, stvarno mislim da ovaj agregat radi fenomenalno i na niskim obrtajima i da je spreman za dobro ubrzanje čak i kada se ide ovom nekom brzinom. To je to. To se meni dopada. Žilav agregat koji je spreman na sve. Što se tiče retrovizora, podsjećaju me na one retrovizore koji se nalaze recimo na Sim Crusim Alfi, dakle lepi pregledni retrovizori, opet koji imaju ovu neku donju liniju i crtu, što se meni dopada, što povećava površinu onoga što možete videti iza sebe. I ono što sam primetio, tako se lagano namešta, dakle kao da je labav. Znači, bukvalno sa minimalno snage vi namestite retrovizor, ali on se ne mrda. Svaka čast, bravo. Dakle, opet ovaj neki sportski model samih retrovizora koji, koliko sam ja čuo, ima zadatak da ublaži bilo kakve vibracije koji se šalju od strane agregata. Mislim da čak i to radi, jer ovi retrovizori se recimo ne drmusaju, kao što se recimo drmusa vetrobran dok on radi u miru. Tako da, retrovizori, super, hvala. Ekran je veliki, ok, vidno polje je tu nekih 7 inča, ali cela ova konstrukcija oko njega mu daje neki malo veći i ozbiljniji izgled. On ima onu foliju preko, pa je odraz samim tim i nešto malo veći nego što bi trebao da bude. Ali veliki, krupni brojevi slova i sve što vam tu treba. Ovako kada idemo nekom, ovdje da kažem, gradskom brzinom od 50-60 na sat, izuzetno je tih, izuzetno lepo radi i imam osjećaj da se radi o jednom stvarno ekonomičnom agregatu koji sa svojih 16 litara kapaciteta rezervoara, ja pretpostavljam, može da pređe i više od 400 km. Lepo mi je da samo vizuelno vidim i ove ručice
upravljača sa ovim metalnim ovim tegićima koje recimo ima jedna Yamaha tek oprema. Dakle, zaista lepo estetski, a i nije samo lepo estetski, nego je i kvalitetno. Dakle, sam pogled na ovaj kokpit, na ruku, na dodir, izgleda jako kvalitetno i jako lepo urađeno, onako pedantno. Što se tiče njegove ciklistike, tako je lepo upravljiv opet, nekako je povišen, a ima opet i neku nisku tačku težišta, tako da izuzetno, stvarno na prvi pogled rekao bi vidi bumbar, ništa specijalno, kad ono, ups. Sigurno sam mislio šta radi ovaj, kao da je na Aikidu. Kočnice zaista lepo rade, grizu baš kako treba. Dobro, i dalje se model razrađuje. Nekako imam osjećaj da bi kočnice možda mogle i malo agresivnije da budu. Ili je to opet samo neki moj osjećaj. Neću da ulazim u ono što je moj osjećaj, ono što je tako. Opet posle nekog vremena sigurno se čovek i na tako nešto navikne. Hvala mnogo. E sad, kada opet idemo nekom ovako krstarećom brzinom, obzirom na to da je agregat izuzetno tih, kao da mogu da čujem onako kotrljanje ovih pneumatika. Meni je to zanimljivo. Do sada nisam čuo kotrljanje ovih blok šara, pa čak ni na modelu 368G. Kod ovoga čujem. I to je to, mislim, prenosim vam ovo neku svoju informaciju i neki svoj doživljaj. Ja sam iskomentarisao da mi je malo čudno kada stavim svoje noge ovde, na ovaj ovde deo. Želim da kažem da je ovaj model građen tako da cela ova površina ili platforma ide pomalo ovako. Tako da kada se noge stave ovde, meni lično to pravi neki osjećaj male nelagodnosti i zato volim da noge držim ovde. Tačno može da se vidi ta crta kako je pod blagim nagibom. Lično voleo bih da je ova ovde platforma malo možda samo spuštenija i mislim da bi mi to više prijalo. Evo ovako, što se tiče nekog mog ličnog iskustva sedenja, mene ovaj ovde deo pomalo žulja. I jedini deo koji me žulja je taj i smatram da ako bih ja bio vlasnik ovog modela, ja bi odneo ovo sedište kod Srđana i Surčina i zamolio bi ga da mi nekako ovde napravi veći podupirač i da se ovo nekako ovde spoji. Ova kosina meni lično malo ne odgovara. Kada smo već kod sedišta, mesta ispod sedišta ima zaista dosta. Ovde ima mesta za jednu full face kacigu, ovde čak i za jednu jet, možda malo manju, nisam siguran, ali definitivno za jedan šlem i za neke dodatne stvari sigurno će biti dosta mesta. Sama veličina ovog prtljaga je na solidnom nivou. Što se tiče ove ladice, imamo jednu ladnicu i u njoj imamo USB port, međutim on je duboko, tamo negde u dubini duše, u dubini ovog mraka, nalazi se USB port. Ja sam shvatio da mi je bilo malo nepristupačno da sa kablićem tražim i da čačkam i da gurnem taj kablić kako bi napunio recimo svoj telefon, tako da i svim budućim vlasnicima ja bih savjetovao da odvoje jedan kablić za ovo mesto i da ga tu ostave i onda samo lako da napune svoj telefon ili bilo koji drugi uređaj. Ono što je neminovno, a pretpostavljam u ovom trenutku zašto se Sim ponosi ovim modelom, a to je njegova suspenzija, koja je nekako tako mekana. Dakle, nije onaj klasičan adventure koji kad pređe preko rupe vama utrnu i ruke i sedište, odnosno i sedalni deo i nekako odskačete. Ne, ovo upija kao sunđer. Dakle, opet jedan skuter koji je namenjen i za off-road vožnju,
Nije tvrd, mekan je. Što ga više vozim, to mi je sve nekako zanimljiviji. Opet, možda ta njegova praktičnost je svestrana u toj meri da je on zaista zabavan za vožnju. U ovom trenutku već kada idemo nekom, ajde da kažem, brzinom od preko 50 na sat, meni vetar polako ulazi u nogavice. Pa mi malo hladi potkoranica više nego što bi to trebalo. Dakle, da nemam, ajde da kažem, aktivni veš ispod ovih pantalona, možda bi se čak i malo smrzao. Uvek nekako podsjećam sebe, ne, ovo ipak je položaj koji ti ne prija. Ispruži noge. Tako, pruži noge. Vidi, stazica. Ajmo. Op. Dobro. Ne osjeća. Njemu je ovo udobnije nego asfalt. Ovo je divno. Bravo, sad sam ja ispao malo onako bahat. Da pozdravimo drugare. Ćao, ćao. Ovde ne bi trebalo da vozim, žao mi je zbog toga. Ali evo, kada smo već ovde, ajde da vidimo. Dobar dan, izvinjavam se. On ovo ne osjeća. Ovu prašinu. O, kakvi. Ovaj model treba provozati pomalo prljavijem i pomalo grubljem terenu, jer ovo za sada deluje previše blago. Previše je ovo pitko. Ne trese, ne vibrira nigde. Sad treba zaobići sve ovo malo, dobro. Aha, dobro, ajde. Valjda neće da stigne nikakva kazna na račun Eurosumara. Dobro, super, odlično. Op. Okej, šahta, to, ma ništa. Dragi moji gledalci, zabavno je, baš je zabavan. Mislim da je za ovu svrhu, recimo, grada izuzetan. I da zaista može da pruži lepo uživačko zadovoljstvo i da vam posluži za prečice kao malo pre, ukoliko je to i potrebno. Dobar dan, srećan rad. Nek ste živi i zdravi. Da li mogu ja sa njim malo napred nazad ovde? Da li je to u redu? Hvala lepo. Tu ću malo samo, hvala. Da pomognemo čoveku malo da napravimo taj redić kako treba. Nadamo se da ništa nije zasadio, nego da samo ore. Što se tiče ovako vožnje na ovom terenu zemlje, ovo je slična ona zemlja kao što sam imao prilike recimo da vozim na 368G. Ovdje je ogromna razlika recimo u suspenziji, jer na 368G recimo i ja sam po ovakvom terenu morao da ustanem, jer su te neravnine meni stvarale onako malo tvrđi osjećaj na sedištu i morao sam da ustanem kako bi svojom figurom upio sve te neravnine. Recimo kod ovog ADX 300 on je na ovom terenu tako mekan i tako udoban da ja nemam potrebu da ustajem da bih upio ovakve neravnine. A pritome ovo trenutno ne ide ni malo sporo, dakle
velika je razlika u vešanju. Rekao bih u korist ovog ADX 300. Da, znači sve ove neravnine onih nekako pegla i tako lepo podnosi ovo, dakle sa ovim normalnim klasičnim sedenjem dobija se super efekat. Opla, što se tiče kamenja, ma nema razlike. Ajmo ovdje malo barica, hvala, jedna, druga. Na nekom drugom skuteru ovdje bih utrnuo. Tako je. Hopla, malo i ovdje. Da ne promašimo ni jednu. Idem 60 po ovakvom putu, nemam potrebu da stajem. I čak i kada bih ustao, recimo, kao kod G modela, ok, pored toga što se ne osjećam, recimo, komotno dok stojim, jer u tom slučaju ove ručice upravljača bi trebalo biti malo više, ali kad se sedne, to je mnogo drugačije i udobnije. Crossover. Ovo nije običan crossover. Vožnja na autoputu sa ovakvim fabričkim vetrobranom ume da bude malo i zanimljiva na neki ne tako pozitivan način, jer sa ovom nekom brzinom već od 90-100 km na čas mene vetar ozbiljno tuče, i to u predelu vrata, dakle u predelu vrata, brade i cele moje kacige, i pretpostavljam da sa nekom putnom brzinom od 110-115 km na čas ne bi mi baš prijalo da se uputim na neku dužu destinaciju. Kada smo već kod nekih kruzirajućih brzina, ja smatram da je ona negde između 110 i, ajde da kažem, 120 km na čas. Sve preko 120 km na čas ovom agregatu i ne bi baš prijalo. Kada pričamo o vibracijama, njih gotovo i da nema. Motor je nekako tih, lepo radi, ne čuje se mnogo, tako da velike buke i neke nelagodnosti sa te strane nema. Što se tiče samog udara vetra u nekom drugom delu tela, dakle, osjećam da su mi noge dosta izložene udarima vazduha, a pogotovo tamo bliže stopalima, jer može da se vidi da moja stopala takođe malo vire i da mi vetar prolazi ispod nogavice, da mi hladi ceo donji deo nogu, a takođe i sam udar vetra pri ovoj brzini nije malo prijatan, tako da hajde da kažemo da je i udar vetra baš u stilu jednog avanturističkog modela. Još jedan da vam se zahvalim na razumevanju, ovaj model se i dalje razrađuje i ja nisam želeo mnogo da ga gasiram iznad 6-6,5 hiljada obrtaja, a i tom prilikom, iako sam ih dostigao, zaista bio sam nežan na gasu. Sve što sam htio je da vam prenesem neki moj doživljaj i osjećaj vožnje pri tim nekim kruzirajućim, odnosno krstarećim brzinama. Hajdemo da svi zajedno sumiramo celu ovu vožnju, ceo ovaj model, ali pre svega želim da se zahvalim Nikoli na fantastičnim snimcima iz drona, da mu se zahvalim na vremenu što je jednostavno ustupio i svoju mehanizaciju da učini donekle ovaj video uzbudljivim. Hvala mu još jednom. Takođe, želim da vas pozovem da postanete članovi udruženja na 2 točka, koje vam jednostavno pruža velike popuste na moto opremu, na servise vaših motocikala u najpoznatijim motokućama u Srbiji. Imate popust na registraciju i tehnički pregled vašeg motocikla, automobila, na preslačenje sedišta, na moto treninge i jednostavno
prvo udruženje ovog tipa u Srbiji koje ima veliki potencijal i koji svakoga dana raste. Pozivam vas da budete članovi jedne takve priče. Da se vratimo u sumiranju ovog modela. Na prvi pogled ne izgleda kao nešto možda zanimljivo, ali opet kada se vozi, jednostavno osjećaj je drugačiji. Može mnogo toga da uradi. Može, display. Kada smo kod displeja, izgleda da on ima senzor da samo ovako, kada je slabija vidljivost, promeni stil ovog displeja. Super! Lepo. Primetio sam gledajući ranije snimke da vi kao gledaoci ne možete da vidite jasno šta je sve na tom displeju. Međutim, u nekoj realnosti nije tako, zaista se lepo vidi. Mislim da je Sim napravio jednu čeličnu mašinu koja može da izdrži i da istrpi mnogo i da se jednostavno ceo kvalitet njegove vožnje osjeća i da ostavlja utisak na vozača. Da li je ovo model koji može da krstari, da kruzira i da ide na daleke puteve? Ja mislim da bi on mogao to da bude, ukoliko bi mu se dodao neki drugačiji vetrobran. Smatram da na duže staze ovo može da napravi određenu smetnju. Takođe, u mom slučaju meni donekle fali malo više komocije da zadržim taj neki kruzerski položaj na nekom dužem vremenskom periodu, a samim tim i zbog ovog sedišta koje sam vam skrenuo već pažnju. Mislim da generalno modeli marke Sim imaju ovaj završetak ovde koji nije ni na nebu ni na zemlji, i mislim da ukoliko neko ima veliko stopalo, hajde da kažem i nosi broj 44-45, da već to može da izgleda i pomalo onako možda estetski ne lepo, koristit ću taj izraz. Da ima snage za autoput, ima snage sigurno, ali i da ovakav kakav je definitivno može da ide na izlet i može da pređe, odnosno da vi kao vozač pređete u cugu 100-200 km, a da se pri tome osjećate i dalje komotno i lagodno. Što se tiče off-road vožnje, da, samo da se vodi računa o nekom klirensu i da se ne ide po sad nekim velikim džombama. Za koga je namenjen ovaj skuter? Mislim da je namenjen za sve one kojima bi se ovakav jedan dinamičan režim vožnje dopao, a čak i za one ljude koji nisu sigurni da li bi voljeli u budućnosti da voze, ajde da kažem, neki skuter tipa kruzerskog karaktera ili neki off-road adventure model. Dakle, sa ovim modelom to će sigurno da bude jasnije i kristalnije, a opet neće vam nedostajati ni snage, sa druge strane neće vam nedostajati ni neke velike komocije. Performanse su tu, kvalitet je tu, cena onakva kakva je, vi zaključite sami da li je ovo dobra kupovina. Ja sam uživao sa ovim modelom i bilo mi je drago što sam ga vozio i njega vraćamo u salon Eurosumara, jer je ovo inače njihovo test vozilo koje i vi možete da probate. Pozovite salon, pitajte za slobodni termin. Do nekog našeg narednog viđenja i susreta, ja vas želim svako dobro i bezbednu vožnju.